Vsem rekli lahko za eno besedo hitri prsti. Ne verjamem, da je Slavimir tako slaven, ampak mogoče se motam, boh ved. V dveh minutah ste poklikali vse karte in mislim, da ste skoraj vsi prišli, tako da svojevrsten rekord, temu lahko malo zaploskamo. Ja, bravo. Torej, tretji Creative Mornings, kot vidite, lahko fino tweetate, hashtagate vse, kar bo Slavimir povedal. To je fino, naredimo ga slavnega še bolj kot je. Zdaj, meni je bil Slavimir vedno, jaz sem že star, pa se človek spomne nazaj, kako je bilo, ne? Ampak pred leti je bilo tako, da vse, kar je Slavimir naredil, oziroma vse, kar je bilo dobro, je bil Slavimir. Tako, delali smo v oglaševalskih agencijah in potem pač, ne vem, smo delali nek, mešali nek, pustimo grde besede, in potem pač je prišlo nekaj ven in potem je bil to kriv Slavimir. In to se je dogajalo po moje vrsto let in zdaj je pač fant rato še bolj slaven. Ampak ne vem, kaj je bolj slavno, to, da ima več nagrad, v bistvu, da bi lahko vsakomu, ki je tle noter, dal tri nagrade, kar je svojevrstni fenomen. Mene pa po moje bolj slavno to, da je v muzeju, kar po moje noben od nas ni, pa ne, da je tako star, ampak ne, tako recimo na ta način. Definitivno pa me najbolj fascinira, kako se on svojem oblikovanjem pozicioniral, dejansko izhaja iz še vsenih teh korenin oglaševanja in hkrati zdaj spoh mislim, da se ne promoviraš več kot rejem to, ampak se promovira samo še iz svojo trgovino, kar je pa tisto, kar mene recimo najbolj fascinira, v bistvu, če svoj side project, vse svoje ideje nekako procesiraš naprej. Tako da, denavte mene poslušali, Slavimir Stojanović. Milina. Dobar dan svima. Ja sam ovaj što me najavio Gregor. Pričat ću na srpskom jeziku dosta precizno, da vide ovi moji prijatelji Slovenci koji me znaju koliko to tečno pričam i kako mi fantastično to ide. Dosta sam se mučio, 7 godina sam ovde. Znam slovenački, naravno, koliko je moguće da se za 7 godina nauči, ali verujte mi, ovo će biti zabavnije na srpskom. Dakle, bavit ćemo se životom, radom, usponom i padom, što bi rekli, i ponovo usponom. Ovo je neki životni timeline od 92. do 2013. i to ćemo da kao pokrijemo, ne bili imali kostur prezentacije. Međutim, da bi shvatili suštinu, moramo na početak potpuno da se vratimo. Ja sam rođen u ovom glavnom gradu, što bi rekli, 7. januara 69. prekjuče. 7. januar je Božić pravoslavni, naravno. Sad, moji roditelji koji su malo požurili, baš imali su 19-20 godina otprilike kad su me slučajno napravili i nisu hteli da me, kako bi rekao, puste niz vodu, nego su me stvarno i rodili. Ja sam se, dakle, rodio u ovoj državi i dalje se osjećam kao pripadnik te države. Kad me neko pita ko si, šta si, ja kažem jugosloven srpskog porekla.
I to je stvarno moj unutrašnji emotivni odnos prema tom geografskom pojmu, ako je uopšte on važan danas. Moji roditelji, dakle, su bili skloni modi, to vam je jasno iz ove slike. Moja majka je upisala pravni fakultet, a onda me rodila i više ga nikad nije, ne da ga nije završila, nego nikad nije prošla pored fakulteta više. A moj otac je imao još više osjećaja za modu, što sam direktno nasledio od njega. Ali što si je sa njim, da je on bio vrhunski fudbaler, bio je reprezentativac Jugoslavije za u juniorskoj kategoriji, kako me i on mučenik napravio, tako nikad pored stadiona više nije prošao. Prestao je da trenira i meni je naravno životna neka ambicija bila ne bi li ja nastavio taj njegov put. To se naravno nije desilo, mi je zabranio da treniram fudbal. Rekao je se to prljava posla i tako, ništa nisam razumeo. Uglavnom, to su bili retki trenuci kad se on, pošto moji roditelji su bili stvarno klinci, nisu znali gde su kad su me dobili i samim tim nisu znali šta se sa decom radi kada ih imaš. I nekako su bili prepušteni sebi. Dakle, moj ćale je probao da upiše arhitektonski fakultet. Te godine njemu umro otac, koji se zvao isto Slavimir kao i ja. Znači, bio vrlo mlad kad moj otac umro i nije uspeo da upiše. I to je video njegov tata pred smrt da nije uspeo da upiše. Znači, užas jedan. I samim tim, opet će, sad će to Slavimir da sve nadoknadi. Tako da ove nagrade što si spominjao, to ništa nije slučajno. To je sve za ćaleta manje više. Ali ovde on krenuo da me lansira u principu, pošto nisu znali šta će sa mnom, a zatrudnila mama sa sledećim detetom, s mojim bratom Nebojšom. Mama se zove Ljiljana, a tata Momčilo, dakle to je malo glupo ne pomenuti. I onda su oni mene, dakle, ozbiljno lansirali u Vašington kod babe i dede, koji su tamo živjeli i radili u ambasadi. 72. I to je naravno, to su moji baba i deda. Vrlo veseli ljudi, isključivo se tu samo pilo i pevalo, to su pobednici iz Drugog svjetskog rata, partizani takozvani, a ovi tatini su bili ovi što im ne bi bilo ništa loše da je kraljevina ostala. Znači, već je tu bio problem u transfer of power, što bi rekli, u moje kući. Tako da, pošalju me oni fino kod njih u Vašington, ja se osetim prvi put u životu i toga se osjećanja sećam do dan danas i nosim ga u sebi, da sam satelit i da nisam, Bog zna kako, poželjen. Ja sam godinu dana sa 3 godine bio od 3. do 4. godinu, danas nisam video roditelje. Bio sam sa ovima koji su mi dragi i sve, ali to su sad neki stariji ljudi koji na mene brinu. Oni su gledali što više da mi kupuju igračaka i da nadoknade to što ja nije mi tu mama ili tata. Tako da taj osjećaj satelita je počeo tad da se dešava i taj me osjećaj ceo život objektivno stvarno prati. Međutim, vratio sam se naravno u Beograd 1974. i bio sam potpuno izgubljen u smislu, sećam se tih vrlo živo tih osjećanja koje sam imao tada, ali sam bio izuzetno radozno i gledao sam šta ću i kako ću da ljudima se dokažem i pokažem od najranije mladosti, što je bila posljedica direktno tog nekog sklanjanja od primarne porodice. I onda kad sam se vratio, onda je neka podsvest, verovatno to nisam mogao da racionalizujem tada, ali sam hteo da se dokazujem, stalno da dokazujem da sam ja ipak, ja sam vaš, ajde, evo. I onda sam nešto tražio sa šta ću da radim. Moj ćale, pošto je hteo arhitekturu da upiše, imao je ipak neke talente, znao je odlično da crta, njegov rođeni brat je odličan crtač. Rođeni brat moje mame još bolji od njih dvojice zajedno. Tako da sam ja u stvari počeo crtam jer sam video da svi reaguju na ove crteže što pokazuju stričevi ujaci. Kad god je neka pijanka masovna. I međutim, za ovu sliku šta je važno, osim što sam stvarno nevjerovatno sladak ovde, ne ličim na sebe uopšte, ali što si je da ovakav, ovo sam ja sada isto. U sebi, naravno. U sebi sebe ovako stvarno doživljavam. Ja sam ostao apsolutno na tom nivou i to je
osnovna preporuka za sve koji se bave kreativnim poslom je da nikad se ne odraste, ni slučajno, ni slučajno. Iako život izgleda kao da nas ubija i tako dalje, ako se zadrži dete u sebi, još ako je slatko ovako, onda ono, ozbiljno može čovjek da bude srećen. Ovaj. Dakle, ja sam sladak iznutra, to sam teo da vam kažem. E, ovako sam ja to precrtavao, naravno, kao i svi normalni ljudi. Ja sam precrtavao to što je moj stric znao da crta, tako da u tom uzrastu od 5-6 godina, naravno, treća dimenzija mi nije bila baš najjasnija, ali vidim ja da moj stric to, i ja onda sad gledam ovo i precrtavam. I tad je počeo prvi put da to daje rezultate, jer su se ovi sad odjednom svi oduševljavali. I ja sam nekako uspevao da nadoknadim onaj osjećaj da sam sklonjen iz porodice time što sam konstantno crtao i stalno tražio tu vrstu potvrde. Znači, ovo je poprilično, jasno mi je da je psihološki profil Slavimira Stojanovića ovde, ali je jako važan da bi se razumelo zašto i kako išao moj neki životni put. Nadam se da ste jastuci, jorgani, to dobit ćete kasnije, pošto 4 sata traje prezentacija. Ovde recimo isto jedan od crteža, ali ono što je važno da tako mladom uzrastu sam imao tu Shell, Michelin, Esso i tako te. Logotipi su važniji od modela ovde, samog motora naravno. Ovo dan danas, evo, pa ovo je nacrtano 75. možda, 4. 5. Ovo danas izgleda super, ima da se napravi sad, KTM ima takav model, majke. Videli su moju prezentaciju. Ovo je moj brat sa leve strane, koga baš bilo briga za sve, on nije morao ništa da dokazuje, ja sam naravno stalno morao da se glupiram nešto i da pravim od sebe budalu, ali mi je to jako prijelo i bilo mi je značajno da uvek ja budem taj koji nešto tu sad je u centru pažnje, a ovog baš briga ceo život. Nebojša se zove, samim tim, normalno, ničeg se ne boji. E sad, još jedan vrlo važan detalj iz detinjstva, ako je bio neko u Beogradu od vas, ako nije, idite, lepo je, na prvi pogled. Ovo je centralni deo grada, tu sam ja odrastao otprilike, u tom nekom centru, a moja mama se setila da me u osnovnu školu da u radničko naselje, Karaburma ovde, znate. To je, to ko je iz Beograda, mu je jasan taj fenomen, to je stvarno daleko, a sticaj okolnosti je bio da je mama radila na toj Karaburmi, imala posao, pa kao ja ću da ga vodim u školu kad ja krenem na posao. Međutim, u drugom razredu osnovne škole mama dobije premeštaj u centar i ostave mene na Karaburmi da idem u školu. Ja se gledam i pitam ih, da, ono, kad sam odrastao, pitam, dobro bre, ljudi, što ste me ostavili da celu osnovnu školu idem tamo? Kaže, bila odlična učiteljica. Kako je bila odlična? Imao si sve petice. Rekao, pa je li imao učiteljica petice ili ja? Ja sam bio stvarno dobro dete, slušao sam sve i tako dalje. I u toj istoj školi, dakle, ja sam imao 2 društva, jedno u centru, drugo na Karaburmi i odrastao sam opet tako paralelno i opet sam imao taj satelitski odnos prema svemu, prema životu, da ne pripadam ni Karaburmi, ni Cviće u toj ulici u centru grada. Međutim, uvek sam imao potrebu da nešto iz centra specijalno, sad ću ja da vam donesem, vi paćenici sa Karaburme, a uopšte stvarno nisam tako mislio, ali to je bilo stav klinački, i donese meni ujak ovu single ploču iz negdje iz Pariza da je išao i kaže da čuješ ovaj hit neviđen. I sad ne kaže mi uopšte kako se zove band ni ništa. Ja kažem, odnesem to na Karaburmu u školu da pokažem patuljcima šta mi džinovi u centru slušamo i kažem, evo ga band Key 44. I mrtav ozbiljan. I sad i oni ozbiljni, a Key 44, super. I to sad traje recimo 2-3 nedelje, dok na nekoj žurci na rođendanu se ne pojavljuje drugi glavonja iz centra, koji kaže, o, imaš kis. Je vidio ovaj, i kaže, imaš kis. Ali tako da, ono, kao na žurci, kad odjednom tišina nastane, i kaže, imaš single kis. I svi sam ovako u mene. Key 44, a? Dobro, to je moj prvi susret sa grafičkim dizajnom, onako, mislim, u pravom smislu te reči. Međutim, imao sam sreće da taj kis me nije držao baš uopšte i 82. se pojavio hip-hop kao
u Srbiju je nekako došao preko ovog filma Breaking i onda smo se mi ludaci iz kraja i iz grada uopšte koji smo se na to ozbiljno palili. Inače, ja pripadam generaciji koja nije znala zašto ketchup služi, pa smo ga pili, mislim, kad smo ga videli. Onda je bilo takmičenje ko može više kečapa odjednom da popije, misleći da je to jako gust sok od paradajza. To je stvarno to vreme, mislim, tad nije bilo, recimo, tad su se tek pojavile ove kiosci sa hot dogovima, odnosno tad se to lepo fino zvalo viršla u Zemički. I onda kečap i senf i mi kad smo videli te začine nove, to nije bilo ranije i na to smo odlepili, a to smo videli da ima u američkim filmovima. I hip-hop kao kultura je u stvari nešto što je potpuno osvojilo moju generaciju, jer je tad bilo baš nevino i u začetku. To je počelo 77. još u Njujorku, ko ne zna. I posle tih 5 godina razvoja polako je došlo i počeli su filmovi da se snimaju, Beat Street, Wild Style, Breaking i tako dalje. I ja sam potpuno zaronio u to, jer sam video da tu mogu da imam tu ekspresiju koja je ulična. Na ulici sam se najsigurnije osjećao, najmanje sam bio satelit na ulici, a najviše u kući, školi i tako dalje. Tako da me to što je to sa ulici, što je to neko dokazivanje bez nužnog backgrounda životnog, znači da tu ti mama i tata ovo ili ono, moj otac je na kraju završio i radio ceo život na benzinskoj pumpi, a mama je bila sekretarica u konferenciji omladine, dakle niko nikad u istoriji moje familije nije imao veze sa umetnošću, sa kreativnošću i na taj način. Tako da je meni nekako sigurna zona bio hip-hop i tu sam stvarno, osim što sam počeo da džuskam kao mutav, taj breakdance, i osim što sam počeo i da repujem, nećete verovati, to je bilo mnogo smešno, da kopiram, da učim na pamet ovo što rade Grandmaster Flash i Furious Five i tako dalje, Sugar Hill Gang, to je, odlepili smo bili totalno. I naravno, onda su krenuli grafiti, ovo su stvarno jedni od najboljih što ste videli u životu, ali to, jednostavno sam ušao u tu zonu, vidite se koliko nemam pojma sa crtanjem, ali uopšte nije bilo važno, nije bilo niko da to oceni, proceni, mi smo se jednostavno naslanjali na ono što gledamo u filmovima. Ja sam imao svoje breakdance ime, koje je bilo Be Wild, što veze nema s realnošću. Ja sam bio, imao sam sve petice ljudi u školi, mislim, znači, ovako, dete, poplašeno života skroz. Ali Be Wild, to je, znači, mogu masku da stavim kad izađem da džuskam. E sad tu sa mnom je igrao jedan koji je ovde, tu je Sašo Leskovar, dizajner vaš, jedan od poznatijih ovde, koji se zvao Wiz i koji je sa mnom džusko, mi smo bili tandem i to je bila ozbiljna, ozbiljna su dostignuća u pitanju. Gde si? Lep čovjek. Molim vas jedan aplauz za mog najboljeg druga. Dakle, ovde bi se zaustavio i držao ovu sliku neko vreme, da je bilo ga bilo izuzetno sramota sada, ali ne šalim se, hoću vam kažem da vidjet ćete kroz prezentaciju, do sada sam uglavnom pričao o sebi i svojim uspesima i ova prezentacija je stvarno potpuno jedan novi za mene, kako bi rekao, otkrovenje, jedno revelation, kako god se to reklo. Zato što sam imao priliku da kroz baš taj neki timeline šta mi se dešavalo u životu, video sam da su u stvari ljudi obeležili sve te moje godine i uspehe. I napokon, evo, imam priliku da sve ljude te spomenem koji su mi bili na putu i našli se tu kao baš dobri prijatelji koji su me jednostavno svojom snagom prijateljstva gurnuli da budem bolji i ovo što jesam. I kasnije u životu nekako sam uvek birao prijatelje koji su mnogo pametniji od mene, od kojih sam imao nešto da naučim. I što su oni pametniji, to smo se mi više družili. Normalno da bi ja naučio što više. Ali u principu, osim što ima tu topline, nežnosti, jedne prave prijateljske, na koju ja baš nisam, moram priznam, obraćao pažnje, jer me zanimao više rezultat, a ne proces, do pre nekoliko godina, onda se ja to sve nekako preskakao, ali sad kad se čovjek unazad okrene sa 45 godina šta je bilo, onda shvatiš da su ljudi ti koji vezuju priču tvoje neke lične istorije. Tako da ovo je prvi u tom nizu i on je i dalje ostao moj najbliski, najintim, najbolji prijatelj koga imam.
On živi sad ovde u Ljubljani, radi, to je isto neverovatno. I iste godine smo praktično došli u Ljubljano 99. Eto, on je još uvek tu. Vratit će se kad tad. Ovo je živi dokaz da ja stvarno to znam da radim. Ovo sam majke mi ja u spotu na Pink televiziji, znači to sam doživao. Spot je, možete da vidite na ovom YouTube-u, spot se zove Ljuba nudi ljubav od Grua, Gru se zove taj neki reper. Ovo je snimljeno naravno kasnije 90-ih u zrelom dobu kada telo nije više slušalo baš sve. Tako sam morao ozbiljno da se napijem na snimanju da bi uopšte mogo išta da izvedem od ovog što sam znao. Međutim, ja se vratim u te početak 80-ih, tu sam ja radio jako puno skica ovih gde sam shvatio da ljudi reaguju na to što ja znam da crtam. I breakdance je bio jedno, crtanje drugo i to je polako išlo svojim putem. Ja sam kao svaki štreber obeležavao brojem iz nekog razloga. Da, kako neko kaže, onaj broj 82 ti je najbolji, recimo. To sam se ložio da će neko da vidi. I to su stotine ovakvih ilustracija crteža da bi jedne godine, 85. dakle, kad sam imao 16 godina, uradio prvi plakat u životu koji je stvarno oštampan bio, koji naravno vidite da ni na šta ne liči. Za Palilulsku olimpijadu kulture. Palilula je jedna opština u Beogradu, gde u čijoj konferenciji moja majka radila i normalno da sam ja uradio taj plakat. Nije bilo konkursa ovog puta. ali pošto ništa nisam znao o tome, znao sam da plakat mora bude velik. I onda sam kupio B1 hamer i lepo seo i flomasterima crveni, crni i žuti. Ništa nisam znao o štamponju, pripremi za štampu. Dakle, samo sam im odneo ovaj original i posle nedelju dana se ovo pojavilo po celoj Paliluli svuda po gradu. Ja sam bio drogiran totalno tom idejom da sad po celom gradu nešto sam ja nacrtao. I od tad sam potpuno ostao ovako normalan kao što sam sada. Ovde možda najvažnije od svega je veličina potpisa na B1 formatu koje piše Slavke, tako su me zvali ovi autor, sve napisao, sve rukom. Ja ne znam šta postoje fontovi da ima, ništa ne znam, 16 godina, niko mi ne radi u tom poslu, nemam pojma. Znači, samo sam im doneo ovaj užas, hamer. Međutim, 85. sam saznao, neko mi je rekao da postoji dizajnerska, kao ajde, idi bre, uči, vidiš da nešto imaš talenat i tako dalje. I upišem se u srednju dizajnersku školu, tad smo imali ovo usmereno obrazovanje i onda u drugi razred kreneš sa prijemnim ispitom. I sad prijemni ispit je bio užasno komplikovan za mene jer je moralo da se slika sa temperama. Morao je da čovek koristi druge metode, ja sam samo koristio hemijsku i flomaster. I prvi put kad sam došao na pripreme, ovako izgledao prelaz između crne i ove. Znači, nisam znao uopšte kako se boje mešaju, ovo je znači prvi rad na priprema. Očigledno sam znao da crtam, ali da slikam, veze nisam imao. I onda se to naravno nauči. I kao i svaka škola, kad si vredan i uporan, sve može se savlada i nauči, uopšte nije problem. Ako imaš neki osnovni talent, ali pre svega, naravno, volju, to vam je jasno svima. U toj srednjoj dizajnerskoj, osim što sam ja osvestio kod sebe talent, ponovo se desio jedan fenomen upoznavanja ljudi koji su danas veliki tipovi u Beogradu. Jedan od njih je Srđan Valjarević, jako dobar pisac, ima izdavao i u Sloveniji knjige, Komo se zove, jedna od najboljih njegovih knjiga. Dakle, Srđan Valjarević, Miloš Ilić i Nebojša Rogić, svi vrhunski kreativci, jedan je animator, drugi je kreativni direktor u TBWA. Naš četvorica smo sedeli u jednoj klupi i oni su svi bili stvarno i ostali pametniji i bolji od mene u svemu tome. Ja sam tad počeo shvatiti da ja moram da učim od svih koji me okružuju, a za koje sam odmah svestan da su bolji. I taj metod, nije to bilo namerno, to je moja instinktivna reakcija. Znači, vidim da zna nešto bolje, kaži. Tako isto sam otkrio ove ljude koji su me inspirisali da se bavim ilustracijom, jer sam video da mi to najbolje ide u tom periodu. Ovo je Dušan Petričić, možda ste čuli za njega, ali on je stvarno ubedljivo najbolji ilustrator u Srbiji, koji sad živi u Torontu već 20 i nešto godina. Ovo je njegov stil ilustrovanja koji sam ja naravno kopirao godinama, ne bi li dostigao taj nivo uopšte krafta, što bi rekli, zanatstva. A drugi je Jugoslav Vlahović, koji je
ilustratoru Ninu, koji dan dan, profesor je sad na akademiji, on je radio ovakve stvari. Znači, genijalno, potpuno, morate priznati. Mislim, i kad kao klinac vidiš ovako nešto i vidiš da to svake nedelje izlazi u dnevnim novinama i u ovim nedeljnim, kao što je Nin, recimo, onda kažeš, hoću ja ovako da mi svaki dan nešto se desi lepo, da objavljujem i da budem duhovit. Ovo je Mirko Ilić, njega možda i znate, možda i ne, on je najbolji dizajner sa prostora bivše Jugoslavije. 85. je otišao u New York, ali njegovi ilustracije, radovi su bili stvarno nešto između stripa i izuzetno pametnog stilizovanja, simboličkog i tako dalje. Dakle, to su tri čoveka koji su direktno najviše uticala na moj razvoj u tom ranom periodu. Međutim, ja sam se otimao, nisam hteo da baš samo se bavim dizajnom, nisam hteo ni da slušam Ćaleta koji mi nije dao da treniram ovaj fudbal. I to je krenulo izuzetno rano, ali nikom nije jasno kako je od toga došlo do ovoga, na primjer. Potpuno nejasno šta se tu dogodilo, na putu zaludilo. I što si dakle u tome da je fudbal ima svoju estetiku koja vas tera da pravite budalo od sebe. Međutim, ja to dan danas naravno redovno upražnjavam, to on je veliki ventil i preporučujem svakom ko hoće da se povređuje redovno da se bavi fudbalom. Onda posle te srednje škole upisanog fakulteta i vojske i sve sam odradio kako treba, krenula se raspada moja neprežaljena država i onda sam ja 92. Da ne bi slučajno otišao da nekog moram da ubijem ili mene neko da ubije, onda sam ja zbrisao u Göteborg gde mi ujak, drugi mamin brat, živi i tamo sam se upisao na akademiju da završim zadnju godinu na faksu tamo. Göteborg je jako sličan Ljubljani, zato sam se posle u Ljubljani isto tako dobro osjećao. Tamo sam se preporodio potpuno jer je sve sređeno, divno, nacrtano, ko iz bajke, potpuno divan grad. I ja sam baš tad naučio da crtam, tad sam već znao sve da radim šta treba. I gledao sam od čega ću da preživljavam. Ukapirao sam da znam da skinem ove neke ilustracije nekih poznatih ljudi i tako. Pa sam krenuo u neke stilizacije, ovo Sylvester Stallone, moram da prepričam ko je, pošto se baš ne vidi odmah, ali krenuo sam s tim stilizacijama. Znači, naučio sam da crtam, ali sam video da moram da imam autorski pečat neki da bi uopšte za nekog nešto ozbiljno uradio. I sad, ovo je naravno Madonna, ne znam, Reagan i tako dalje. I to sam ja poređao ovako iza sebe na jednoj ulici i počeo da crtam karikature. Znači, to je najveći blam u životu koji može čovjek da doživi, je da radite nešto što niste, u čemu niste vešti. Zašto vam treba ogromno vreme za stilizaciju? Znači, komparativna razlika između mene i pijanih Rusa, bradatih akademskih slikara koji su isto to radili, komparativna prednost je, kod njih piše 3 minuta, 10 maraka ili već kruna čega, karikatura. A kod mene ne piše koliko minuta, jer kad sedneš jednom, ostade 2 sata tamo. Ozbiljno, znači, neverovatna sramota, zato što za ovu stilizaciju, to su stotine skica dok nisam došao do ovih stvari, pogotovo do ovoga, ovaj me uništio, mislim. Ali sam ga našao na kraju, mislim, to je. Ali to kad ti neko sedne ovako i sad ti treba njega. Znači, objektivno nemam taj talenat da brzo to uradim. Imam talenat za stilizaciju, ali za ovo da prenesem baš karakter i to, jer ovo što su ovi Rusi radili je više ličilo na ovo. Tip-tip-tip i gotovo. A plus, kad jednom sednom učenici, bila jednom neka izuzetno klempava devojka sa velikim ušima koja je sela i sad i odmah se okupi velika količina njenih prijatelja i kao, e, ajde, šapuće mi, vidi uši koliko ima, ako čekaj, moja, sramota, i sad, a svi gledaju, to je, znači, nevjerojatna sramota jer ja ne znam to brzo da uradim, mora da narežem prvo olovku pa krenem da crtam, znači, užas jedan. Šta se događa? Ja od sramote za njene uši počinjem da joj crtam nos veliki, a ovi iza kažu, ne bre, uši, vidi koliko ima. Znači, ja onda, najgore od svega što možete da uradite kada zgledaju svi da crtate nešto, je da uzmete gumicu i da počnete da brišete to što ste napravili. Ja uzmem gumicu i brišem sad njen nos. A ovaj jedan se vata ovako za glavu i kaže, uši. Pokazuje kao da ona ne vidi, ona gleda u njih sve vreme ovako. Užas, ali preživao sam to nekako, od toga sam
Od toga sam dobio nekoliko ozbiljnih poslova za lokalne dnevne novine, pošto te stilizacije realno nisu bile uopšte loše i onda je došao neki art direktor koji me zvao da radim za Göteborgs Dagbladet, to je neki njihov časopis. Jokam prota svenska jete, bro, znači ja izuzetno dobro govorim švedski za tih par meseci što sam tamo bio. I onda sam počeo ozbiljno da radim, da radim te novinske ilustracije. Osetio sam se kao ova trojica što su mi bili uzori u ovim stvarima. I rekao sam sebi, evo, bato, ti si stvarno, mislim, ovo je neviđen uspeh, uspeo si to što si hteo. I šta se desilo? Počeo me boli vrat. Ne mogu da crtam dugo. A sve što, stvarno, boli me vrat, ne mogu, ukočim se ovako, crtam i boli me vrat. I vidim ja da neće tu biti karijere baš neke. Vratim se u Beograd i počnem da radim logotipe. To je, u tom trenutku su se demokratizovali, su se kompjuteri, su postali dostupni svima. I ja sam počeo da radim jako puno logotipa, jer jednostavno takvih poslova je bilo puno, raspadala se država, pravile su se nove firme za muljavinu i tako dalje. I ja sam tako imao sreće da me zovu, da su čuli da ima neki klinac koji je školovan u Švedskoj i kao, on radi logotipe, razbije. A ja radio karikature tamo. Strašno, mislim. E, i dakle, ovde je glavno, samo da vam kažem da je proces najvažniji, je, kod mene je proces vizualizacije posle hiljada, da ne kažem miliona skica. Proces vizualizacije, ono što mi se desilo crtajući, znači transferišući sebe iz ilustratora u dizajnera, tako što sam shvatio da ću uštedeti sebi vreme ako se igram sa simbolima koje su ilustrativni, znači koje imamo jezik simbola, ali da ih prebacim u neki grafički jezik. Naravno, u to vreme se pojavio Neville Brody i ta cela jedna ekipa zvezda dizajnerskih, koje sam ja naravno pratio da vidim šta rade, i te njihove stilizacije su mi se jako dopadale i ja sam to naravno isto počeo ponovo u početku da kopiram, a posle sam to usvojio kao i svoj jezik. I dakle, iz te ogromne količine konstantnog skiciranja, crtanja, ja sam stekao jednu, za koju danas mogu kažem da je jedini oblik majstorstva koji imam, ako imam uopšte neki, je to da ja mogu da zažmurim i da vidim unapred plakat ili logo kako treba da izgleda. Znači, jednostavno, pokupim očigledno kao levak, imam gomilu informacija vizuelnih sa kojima raspolažem u glavi i uopšte više ni ne moram da crtam. Mogu odmah da znam od kojih simbola će nešto se napraviti. Eto, to je, za to mogu da tvrdim da nije loše. Ovde su sad primeri kako to u principu funkcioniše na raznim logotipima, znači važno je samo da je pismeno, ali da vam ne bi objašnjavao sad svaki, nije mi ni namera. Ovo je recimo zabavan, Porculan Films, jedna filmska produkcijska kuća, eto. Ali to sam video u glavi, znači ovo nije ni nacrtano kao skica nikad, zato što sam legao i smislio. Ovo je moj frizer, ovo su moje šiške ovde. Saša je tako, divan čovek takođe. Lisac and Lisac, Kolosej. Olympic Center, Najdi Picasso i tako. E sad, pošto sam ja tu u Beogradu očigledno above the line počeo da živim poprilično, jer sam počeo su me traži i agencije i tako dalje, mene ipak, sam bio klinac u to vreme 23-24 godine, znači mnogo me zanimalo više ovo što je underground, odnosno jedna ta kulturna emancipacija. I imao sam sreće da upoznam nekoliko velikih ljudi koji su iz tog nekog sveta, između ostalog i Dušana Ercegovca, koji je menadžer bio raznih bendova, koji je jednostavno čovjek voleo te moje neke portfolio koje sam mu pokazao. I onda me on upoznao sa tim bendovima za koje sam ja narednih par godina radio omote za ploče. Jedan od tih je bio za Ekaterinu Veliku, smatram neverovatnom čašću što sam uopšte ovo radio. Logo, molim vas, zaboravite, to je bila moja ženska strana, je nešto htela da mi kaže. Ovde stvarno je odvratno, ali ono što je glavno u tom iskustvu bilo da sam skice doneo Milanu i Magi da vide skice, jer album se zove Neko nas posmatra i moj glavni cilj je bio da ilustrujem tu reč Neko nas posmatra, da vizualizujem to što je, ne reč, nego naslov album.
I naravno nacrtao sam samo njih odsečene ovako da se vidi da ih neko posmatra, kad te neko gleda onda se vide i oči, a ovako kad te posmatra to je isečeno. I to se Milanu, ta skica baš koja se meni sviđala, svidjela se i njemu, ja se ovako s njim upoznavao, sramote, neviđen, blam, čovek, legenda, bog i sa Olimpa, a ja patuljak sa Karaburme i tu sam nekako prevazišao sebe i nastavio da radim za razne ove tipove kao što su Party Breakersi, Rambo Amadeus, ovo je najveći ludak s kojim sam u životu radio, pošto on se ovde na ovom albumu se potpisao kao Rambo Amadeus Lee, album se zove Kurac, Pička, Govno, Sisa, i kaže daj ovo mi nešto napravi, rekao čoveče, vulgarno je, si ludi, međutim, onda sam ja smislio ove glinene neke pločice koje sam pravio od keramike, pa sam ih stavio u pesak, pa smo osvetlili i tako slikali i to smo kao ublažili da izgleda kao iz Atlantide neki univerzalni simboli naslova koje je stvarno vulgaran, mislim. Overdrive, isto album za grupu Playboy. Mikroorganizmi za istog ovog ludaka koji se ovde potpisao kao Ranko Amadeus. Ozbiljan ludak. Radio B92 izdavao konstantno neke kompilacije svoje, ovo je za Radio Utopiju, kompilacije raznih autora, što lokalnih, što svetskih. To se na kraju pretvorilo u ovakve neke house, kompilacije house muzike, Radio Utopija, Millennium Funk. Ovo je onaj gru spomenuti reper koji me, zato što sam radio omot, zvao da mu džuskam u spotu. Sačuvaj Bože. E, onda se pojavio Dragan Saka, ne znam da li znate ko je on. Mlađi u Beogradu nemaju pojma, što je neverovatno. Ali to je čovjek koji je ostavio ozbiljan trag u advertising svetu i on je video da ja se strašno puno trudim. To je bilo čudno u onim vremenima kad se raspada država, da neko išta radi kreativno. Ja sam baš bio klinac, dakle 23, 4, 5 godine. On me pozvao da dođem u Sači & Sači, agenciju se tada zvala. Sad se zove New Moment. Pozvao me tamo da radim na časopisu koji on pokrenuo, koji se zvao New Moment, koji u stvari bio nastavak starog časopisa kulturnog u Srbiji, vrlo aktuelnog, koji se zvao Moment. I on je sad napravio New Moment, nazvao ga je Art and Advertising Magazine i onda je ubacivo neke oglase unutra koje smo mi dizajnirali i tako stekao pravo da se takmiči po festivalima. Znači, imao je agendu da, naravno, nas pusti da se tipografski iživljavamo koliko god smo mogli. U to vreme David Carson u svetu dosta, kako bi rekao, uhvatio maha sa svojim dekonstruktivizmom i mi smo to mogli da radimo isto u Srbiji u vreme totalnog haosa i raspada države svega. Znači, rat na televiziji, a mi glumimo Carsona u sred Beograda. Međutim, to je naravno počelo da osvaja nagrade i priznanje u svetu. Dragan Sakar nije štedeo para, to se danas jako retko dešava. U Srbiji više toga nema, jer smo mi iscrpli očigledno sve pare za takmičenja tih godina. Sad više niko manje više ne šalje, tu i tamo neko dobije, sad su skoro dobili opet iz njegove agencije nešto na Kanu, mislim čak i Zlatnog lava jednog i tako. Mislim, oni nastavljaju tu tradiciju. Njemu je i bila ideja da hoće da osvaja nagrade, video je u meni da imam potencijal da proizvodim projekte koji dobiju nagrade, međutim šta se desilo, ja sam se zeznuo pa mu pokazao one stotine svesaka sa skicama. On je rekao, zanimljivo, daj da malo ja to prelistam. I onda je listao moje skice i rekao, ovo napravi, ovo napravi, ovo napravi. I jednostavno ja sam tako, mi nismo imali klijente uopšte za sve projekte koji su dobili nagrade. Znači kad mi neko kaže kao svaka ti čast, pa mislim, imam skice studentske, klinačke, ovake, onake, koje su samo dobro zaživele kad se stavi u kontekst nekog brenda. Tako da sve moje nagrade i priznanja, bez obzira što ja sam na tom putu, u tom procesu sam strašno napredovao, ja sam tako učio što sam radio za nagrade. Znači imao sam visoko postavljenu bar, već kako se kaže na francuskom. I ovo je bila ekipa iz tog New Momenta, to su sve žešći intelektualci, ja sam tu našao kao ništa mi nije bilo jasno odakle ja tu. Međutim, onda su se počele se dešavaju ove stvari. Dakle, napravio sam za Sony Walkman ovaj oglas i odneli smo klijentu. Klijent je rekao, šta je bre, ovo Srbi neće da razumeju narednih 20 godina, ovako nas gađao. A to neki izuzetno iskompleksirani predstavnik Sonya, Japanac, koji je po kazni iz Bugarske prebačen u Srbiju.
Znači, frustriran mučenik, jadan, razumem ga, još je bio sav nešto bubuljičav i debeo, i tako, a ja izuzetno lep i onda mu tamo nudim nešto, razumem. Šalim se, naravno, divan jedan čovjek, ali mi je odbio ovo, sve što sam radio, ali mi smo to slali posle na takmičenje i osvajali sve, epiku, Grand Prix, to da, mislim, hoću kažem, šta god da smo poslali, to bilo je neku nagradu. Ja sam tamo za tih 7 godina preko 150 samo nagrada dobio, tako što je ovaj keširao, slao na sva takmičenja, sve što sam uradio i što su i drugi radili, ali ja sam baš imao nekako sreće da najviše dobio nagrade, zato što sam ja samo na to bio koncentrisan. Ja skoro uopšte nisam radio dnevne projekte. Ja sam bio tamo zatvoren u jednu sobicu i keks i radi. Ovo sam napravio. Ovo je recimo stvarno bilo realizovano i ceo Beograd je bio izlepljen sa ovim plakatima i onda nam je, ovo je sajam tehnike, jasno vam je šta se ovde nalazi. Vi ništa ne vidite ovde, to je baš lepo. Sajam tehnike, dakle, i onda dođe direktor sajma i kaže, šta ste mi uradili? Mi rekao, šta je, pa baš smo lepo. Ljudi dolaze na sajam i traže gde je na kom štandu izložen ovaj čekić. E, onda sam, dakle, radio i ovaj Skopje Jazz Festival, to je jedna divna priča i koja se nastavlja do dan danas, ja sa tim ljudima sarađujem, više ću kasnije ispričati. Ovo, recimo, plakat za Bitef, nove nežnosti, nove surovosti je bila tema, Bitef je Beogradski internacionalni teatarski festival i ove godine je bila tema uticaj gej kulture na pozorište. Tako da, jednostavno, dva krastavca su bila dosta logična i probušena s ovim, pošto su nove surovosti, nove nežnosti. Eto, izuzetno pametno rešenje. Čekajući Godoa, to je plakat koji isto dobio svakakve neke nagrade, ali je najsmešniji od svega kad sam uštampario ovo odno i dođe štampar i kaže, bato, uteklo ti ovo T, čoveče, daj da popravimo. Rekao, ne, molim te, ostavi ga tako, to ima veze sa predstavom. Ne. Reći će da je greška, neću ja poslije štampar da budem kriv, kaže. Rekao, nemoj, molim te, odštampaj tako. E, onda se desi ovaj veseli događaj koji smo čekali bar 10 godina da se odigra. Tu su nas razbili totalno i tu nije bilo baš mnogo više šta da se radi. Ja sam to odradio, što bi rekli, bio sam sve vreme tamo, mnogo je bilo zabavno. I za vreme NATO bombardovanja i onda se desio poziv, Sakan se isto povukao nekako u Ljubljanu i pozvao me u Ljubljanu iz Beograda da dođem da živim, a pošto tamo više stvarno nije imalo šta da se radi. I dođem ja u mineralni izvore, u banju dođem, pošto je, bukvalno, ljudi, ne shvatate, ja sam tamo živeo najdublje moguće zaronjen u beogradski noćni život, plus bombardovanje, ja sam jedva živo ostao toga. Stvarno, znači, ovi svi, to su sve moji prijatelji, ovi muzičari, sva ta jedna, da kažem, kulturna ekipa je, ja sam to živeo, ja sam svako jutro dolazio u kući u 4-5 ujutru i dolazio na posao u 12-1, smislim nešto za nagradu i idem u 3 već, se tresem ako nisam popio dupli viski. Tako da, taj život me ozbiljno koštao fizike, koja se jedva oporavila nekako, ali se oporavila ovde u Melem banji Ljubljana. I tu sam se ja stvarno tako osjećao, izuzetno sam bio dobrodošao i ono što je jako važno, što nisam došao s Marsa da sam pao, nego sam godinu dana ranije smo osvojili silne nagrade, agencija je bila agencija godine na Golden Dramu, tamo sam upoznao prijatelje koji će, nadam se, i ostati doživotni prijatelji, Matej Mihelčić, dakle, Ermin Međedović koji je tu negde sakrio tamo ili zbriso, pametno. Mateuš Medija. I to je trojka koja je posle nastavila, odnosno četvorka, ako mene računamo, da se intenzivno druži. Ja se, zahvaljujući njima, ja sam se ovde osjećao kao da sam kod kuće i od samog starta pa do dan danas. Tako da, to su ljudi od kojih sam naučio jako puno i od koji su mi omogućili da se ovde opustim i da budem bolji dizajner. Ono što se u Ljubljani desilo je da sam ja naravno nastavio da radim plakate za džez, jer sam imao lični odnos dobar sa tim vlasnikom jazz festivala u Skopju, ali recimo ovo je bilo direktna inspiracija od druženja sa Mateužom, Erminom i Ajaksom.
Znači, jednostavno iz tog druženja sam shvatio mogu da odem dalje u, jer mi smo stvarno sednemo i razgovaramo o radu. Mislim, oni su me zezali non stop, da zvali su me sport bili, pošto sam ja nosio stalno neku torbu punu novih radova, ja sam to samo pokazivao, oni mi onda kažu šta misle, ja kažem, yeah, super. I, ovaj, i stvarno sam imao neposrednu reakciju na, na to, vrlo otvorenu, bez sujete, bez ikakvih, što je danas izuzetno retko među kolegama. Ovaj, u ovo vreme sam počeo da radim i u Kompas dizajnu, to je kad sam došao u Ljubljanu, kad sam završio taj neki posao za Sakana. I tu sam upoznao Žareta Kirina, koji isto njega znate svi, verovatno. To je stvarno jedan od najtalentovanijih ljudi za, za to što radi u životu koje sam sreo i divan, jedan topav, fin, super tip, mislim, žao mi što sad nije ovdje. Uglavnom, paralelno sam počeo da radim za E-Mars, ovaj magazin za modernu galeriju, i on mi je posle nekoliko godina izlaženja doneo tu Brumnovo to glavno priznanje i od tada se moja karijera u, u Ljubljani stvarno obrnula na glavačke, tad sam stvarno postao sam nekako medijski. Potpuno mi se isto preslikalo kao iz Beograda, osim što nisam divljao do 4-5 ujutru, nego sam vrlo vredno i pošteno radio. Suočio sam se sa, sa realnim tržišnim potrebama. Počeo sam, u stvari sam u Sloveniji naučio da radim za klijente. To nisam znao u Beogradu uopšte. Tamo sam bio zaštićen pod staklenim zvonom. I ptica ubica, što bi rekli. Ovaj, dakle, kod E-Mars magazina bilo značajno što sam pozvao lokalne ovaj, tipografe da radim sa njihovim tipografijama. Tu sam nešto od Martina Bricelja uzimao, recimo, ili ovo je font koji se zove Omar Sans, ovaj, koji je radio baš Ermin Međedović, koji je zbrisao na vreme. Ovaj, i to je isto po svetu dobijalo nagrade. Dakle, imao sam vremena, pozabavio sam se detaljima, nisam radio onako kao što je Sony Walkman, da, znači da je na prvu loptu, nego sam ušao u tematiku, pozabavio sam se tipografijom, koja mislim da je najteža disciplina u grafičkom dizajnu, i uspeo sam da jednostavno došao je strani žiri, kao i uvek, na Brumen i dodelio ovome Grand Prix, što je za mene bilo potpuno nenormalno, jer ja stvarno nisam bio tipografski baš neki, imao sam potencijal, ali nisam razrađivao to. I na ovom projektu očigledno sam dovoljno seo i radio. Posle sam prešao kod Igora Ariha da radim, u želji da nastavim tu neku seriju tog advertising rada koji se računa, koji je dobar, koji valja. Međutim, ovaj, tu se desio ovaj Duracell Plus oglas za, za bateriju, koji je jedan od meni realno najdražih, ali je isto nastao tako što sam ja imao skicu, pokazao sam Arihu, otišli smo kod nekog tipa koji je zastupnik bio u Kranju, recimo, imao je radnju i kao da, aj, oštampajte, okačite ovako na zid. I kao, idemo na takmičenje, šta fali, i onda u Kanu dobiješ nagradu za ovaj. E sad, ovaj, dok sam radio kod njega, to je bio, mislim, 2001. druga nešto, ovaj, druga, da, na Magdalenu su me pozvali da održim predavanje, to mi je bilo prvo predavanje koje je dosta različito bilo od ovog sad ovde, u kome sam jednostavno nisam znao šta više pokazujem i šta radim. Hteo sam se hvalim da budem mnogo važan i tako dalje. I onda sam nazvao to sve kao Perfection is Boring, tako mi se zvala prezentacija. Ovo je bio plakat koji sam za Magdalenu te godine radio. Tema je bila Redesign of Meaning, ovaj, što ne znam koliko možete da vidite, ali svakom ovom piktogramu sam potpuno drugi ovaj, stavio kontekst, pišući ispod, recimo, ne znam, P pa piše pay, lova pa piše always, žensko pa piše man i tako, mislim, dekonstrukcija ovaj, komunikacije. I onda sam uz to odradio jedan performans koji ću vam pokazati ako neko slučajno nije video u životu ovo. Koji sam pustio mučenicima da gledaju tamo dok sam, pa tu može da se pojače sad ono. To sam ja, majke mi, ko ne veruje, mogu da mu pokažem posle. Thank you.
probao sam da odigram ozbiljno to, ali kad sam se snimio, to je bilo strašno pretenciozno, izgledalo je kao da se, sad vidite šta ja znam. Ja majke mi znam bolje da igram od ovoga, ali ovako je bolje, da, ovako je pametnije. Uglavnom, otišao sam iz Ariha i napravio svoju agenciju, jer je jednostavno, agenciju, mislim, design studio mali, koji se zvao Futro, i bio poprilično uspešan. U jako kratkom roku dobio sam neke vrlo važne i ozbiljne klijente. To su projekti, naravno, kao što svi znate, koji se rade za nekako komercijalno za tržište i koji nisu, bog zna šta, za pokazivanje, nema groundbreaking rada, međutim, mene je to naravno tištilo, pošto ja sam čovjek koji hoću stalno da pomeram granice, da uvek uradim nešto što nije viđeno. To mi je od uvek bio cilj, ne da bi druge fascinirao, nego mene to zabavlja. Jednostavno me zabavlja da pomeram granice. Ako to ne radim svako malo, ne moram baš svaki dan, ali ako ne radim dovoljno često, vrlo sam nezadovoljan svojim životom. Tako da, posle godinu dana napravio sam flyer koji sam podelio prijateljima, slali smo na jedno 700 adresa, recimo ovaj plakat koji je bio Futro First Year, poziv za žurku, u stvari Young and Mature, kao je bila tema, tako da je sad mi je odvratno kad imam dete i ovo vidim, užas jedan. Ali dobro, ovo sam, naravno, Photoshop, morao sam sebe da slikam, da bude autentično, nisam se brio tih godina i tako. Međutim, ovo je jako važno spomenuti da, pored toga što, da bi čovjek ostao normalan, odnosno lud dovoljno, mora da se druži sa istim takvim ljudima. Tu su, naravno, prednjače od mojih prijatelja u Ljubljani, prednjače braća Miladinović, Dara i Mile, i oni će isto ostati moji doživotni prijatelji i to je taj osjećaj kad god ih vidim ovde, kao da sam nekog najrođenijeg video. I kroz taj neki život i konstantnu razmenu te energije, te topline ljudske, ono što je mene, kad me neko pita šta ćeš u Sloveniji tamo dosadno, u poređenju sa Beogradom. Međutim, ja sam stvarno napravio jedan krug ljudi, ekipu koja je po mnogo čemu kvalitetnija od onoga što imam u Beogradu. I recimo tu je i Loša i Magnifico i ovo je ovaj ludak od malo pre Rambo Amadeus, njega verovatno znate kako izgleda. I to su, kažem, ja s njima kad se vidim svima, ja se osjećam kao da sam deo Olimpa, a ne rudnika. Onda sam izmislio taj Futro fanzin koji je kao bio cilj da se promovišem u nekim art, da kažem, svetu, da bi radio što više groundbreaking poslova, a da na jednoj strani radim ovo za kao spoljni saradnik ili za agencije ili direktno za klijent. I godinu dana sam ovo izdavao, to sam radio zajedno sa Ivanom Ilićem, koji ostao i dalje živi ovde u Ljubljani, fantastičan jedan tip, umetnik pre svega, sad se bavi i on dizajnom, jer od umetnosti leba nema. Ali on je bio neka vrsta urednika u tom celom našem poduhvatu, to je bio jedan dvostrano štampani B2 plakat koji ima s jedne strane jednu sliku, s druge drugu, i to je bila neka umetnička, da kažem, autorska interakcija sa stvarnim svetom u kome živimo. Od toga je izašlo 12 brojeva, tad se zabavljao sa ćerkom štampara, tako da to nije bilo tako teško odštampati, što bi rekli. E, onda su me pozvali da predstavljam Sloveniju, što je bila nevjerojatna čast. Umeđu vremenu sam dobio i slovenačko državljanstvo. I onda sam predstavljao Sloveniju sa ovim nekim piktogramima od kojih sam napravio lampe, naravno, na dizajn festivalu u Londonu. I od tad sam shvatio da možda mogu i neke autorske stvari da radim, da ne moram baš po narudžbini sve da radim u životu. Tako da je to bio prvi moj neki izlaz u javnosti, to baš pravo u London, i tamo sam dobio odličan stvarno feedback. Bilo je ljudi koji su ovo izuzetno dobro primili. Cilj je bio da se tamo onda živi, pa to može i da se proizvodi. Jer kad živiš ovde ili u Ljubljani ili u Beogradu, to je izuzetno teško, to vam je jasno kako sve to ide. E, ali ja sam onda nastavio da radim ove neke oglase, ne bi li isto nastavljao tenziju PR-a i tako dalje. Ovo je za mog ovog optičara, optika Rugil, serija oglasa. I ovo isto što je zamanuo, pa
ne vidi čovjek, tako da ovaj. I ja tu imam sad dosta često besplatne naočare kod njega, pošto sam naravno besplatno ovo uradio sa ciljem da imam projekte za takmičenje. Ovo isto za optiku Rugel. I za Skopje Jazz Festival 2006. sam napravio ovo i to je opet dobilo i na Brumenu isto neke silne nagrade i tako. I tu moram da podvučem da ovaj čovjek, Oliver Belopeta s desne strane, mi se postavio kao otac u životu, a kad god odem u Skoplje, kao da idem kod drugog tate tamo. I on je stvarno jedan divan, topao čovjek koji pušta te da radi šta hoćeš, zna tačno, pošto on radi sa džez muzičarima, on radi sa umetnicima, jasno mu je koliko je to fragilna jedna kategorija. A zna da kaže kad misli da si skrenuo s puta. Znači, zna da mi kaže, e, daj, nemoj da mi to tvoje, nego aj malo pomeraj, idemo dalje. I zato su ti plakati uvek dobri na kraju. E, onda sam imao tu sreću da uzmem mesec dana off 2006. u Ljubljani, pošto je sve nekako se, zatvarao mi se krug životni i morao sam da vidim šta ću dalje. I otišao sam u New York na mesec dana, poneo sam 20.000 eura za mesec dana. Znači sve što sam praktično zaradio u Ljubljani. I dođem ovde i odlepim. Ja sam ceo život teo tamo da odem i možda i da živim, da vidim jednostavno kako je. I tamo sam dakle bio mesec dana. Smestio sam se kod Mirka Ilića u agenciji njegovoj, dao mi jedan sto i tamo sam bukvalno kao probao da idem da radim. To je trajalo 3 dana, 4. dan sam bio već pijan i tako je bilo do kraja, posle uopšte se nisam otreznio nikako, jer sam imao previše novca i premalo obaveze. Tako da, a grad je potpuno isti kao Beograd u nekoj atmosferi, ja sam se osetio kako sam došao tamo, mislio sam da sam rođen tamo, znači apsolutno idem tako isto ulicom kao Beogradom, nema nikakve razlike. Stvarno, potpuno sam se opustio. Ono što je bila divna pojava da je moj jedan klijent, bio takođe tada baš u Njujorku, preselio se iz Ljubljane tamo, Lučka Klanše koja je ovde sa nama i ovaj, nevjerovatna čast, stvarno divne projekte smo zajedno uradili. Oni su mi isto jako puno pomogli tamo kad sam se ismeštao, kad sam dolazio i jednostavno bez ljudi ništa. Bez nekog drugog još, ne može čovjek sam da živi. Može možda, ali na Hilandaru, na primjer, ili tako negde. Ej, ja sam tamo imao, ipak, jako je to bilo pripito stanje, ja sam, pošto kad izlaziš redovno, onda te ovaj kaže, Mirko, idi s ovim manekenkama, nije loše druženje, rekao. Znači, okej, okay, kojim da vidim. On pošalje mi 5 nekih koji studiraju na Fashion Institute, koje su bile interni kod njega, kao, evo, one će te provedu kroz grad. I to je bilo to treće veče, kad više nikad nisam došao u studio posle, naravno. E, ali su me oni onda upoznali sa glavnim urednikom Surface magazina i onda sam ja uradio jedan editorial, tipografski deo editoriala za Surface i to, mislim, naravno sam uradio za sat vremena, oni kao, kako, pa to se 2 nedelje radi kod nas i tako. Mislim, hoću kažem, dobio sam 1.500 dolara za ovo i ovo. Ljudi, znači, gde oni žive? Uglavnom, osetio sam dakle to, suočio sam se sa tim fashion svetom nekako, video sam da nemam veliku konkurenciju s zgodnim muškarcima, pošto su svi koji lepo izgledaju gej, a ja sam, kako bih rekao, baš dosta straight. Tad sam bio najstraightiji mogući sa ovih 5 manekinki. Tako da sam video da ću da umrem tamo, bukvalno sam video, a s druge strane sam osnovao firmu i u Beogradu, i u Ljubljani, onda sam imao 7 zaposlenih ovamo, 7 tamo, znači 14 otkaza moram da dam da bi ostao u Ljubljani, u Njujorku, da prodam sve, da počnem ipak od rudara do Olimpa, je malo dugačak put ponovo i tad sam imao 38 godina i nisam bio 100% siguran da mi je vreme tamo. I vrlo značajna jedna stvar koju mi je rekla urednica Grafis magazina, mi je rekla, gledaj, o tebi smo već sve napisali, bilo nam je zanimljivo to što potičeš iz onog haosa balkanskog i što takve stvari koje radiš imaš uopšte u portfolio. Kaže, već smo to sve napisali o tebi. Sad kad bi došao u New York, jednostavno nam medijski ne bi bio toliko zanimljiv, morao bi prođe 5 ili 10 godina da ti uđeš u strukturu New Yorka, da bi, znači ta lestvica, to mi jednostavno sam shvatio da ću da nazadujem, da neću napredovati kao dizajner i kao uopšte umetnik, kreativac, autor, kako god.
I onda sam se lepo vratio na trežnjenje na ovaj u Beograd. Naravno sve vreme sam ja paralelno imao firmu i ovde par godina, probao sam da sedim na dve stolice, išao sam dva put nedeljno Beograd Ljubljana, više nisam znao, probudim se ujutru, počnem na jednom jeziku sa jednim ljudima, na drugom s drugim i ne znam ni gde sam, po plafonu sam otprilike prepoznavao gde živim. Jer sam uglavnom ležao, mislim. E, ovo me zateklo u Beogradu, fantastično, ništa se nije promenilo, znači idemo dalje. Međutim, taj jedan specifičan stav Srba koji je ničim izazvan, ta jedna ultra nadmenost koja nas je i dovela dotle gde smo sada, taj jedan osjećaj da smo superiorniji od ostalih se možda najbolje vidi na ovom slajdu gde ovde piše, ako zna ćirilicu, Srbi imaju veću kitu od nas. Znači, ovaj ludak radi negde u Africi i napisao im je ovo i rekao, ajde da se slikamo. Znači, ovaj. A? Moron, ali tipičan. E sad, ja živim s takvim ljudima trenutno u Srbiji, sa jednim preteranim ego tripom koji nema nikakvo ozbiljno utemeljenje osim u potrebi za preživljavanje. Znači, to je, Srbija je to. Mi hoćemo da preživimo, ali na vrhu. Znači, nemoj da se ja mučim. Znači, ako čak sam ultra tamo siromah neki, ja ću imati stav da ću sad da ti glavu polomim ako mi kažeš nešto pogrešno. I to je, nažalost, to je džungla u kojoj žive samo lavovi i tigrovi, eventualno. Znači, nema drug, nema ptica, nema zmija, ne postoje. Svi su lavovi i tigrovi. I muški i ženski, mislim, samo. I raznožavaju se, mislim. I onda sam ja, dakle, se vratio ipak na vrh te piramide, ne bi tek tako se odlučio. Ako znate, zgrada Centralnog komiteta, stara, na Ušću, u Beogradu, ovo je pogled iz moga studija koji sam imao tamo, znači to je na 24. spratu, stvarno fantastičan osjećaj, i rekao, e pa, de, kakav New York, vidi ti ovo, znaš, i tako dalje, noćni skylight, ovo ono, Velegrad, ovde mi je bio studio, ovaj ceo, ovaj deo, 140 kvadrata, ovako je to izgledalo, znači imao sam, ovde ih je troje, imao sam ih sedmora, imao sam mesta za 30 ljudi u firmi. Ali sam ja to široko, sad ću ja vraćam se, ja sam bio u Njujorku, ne znate. Znači, i to je normalno puklo u roku od dve godine, zato što ja nisam menadžer, ne znam to da vodim. Izgubio sam dva velika klijenta koji su jednostavno odlučili da rade sa nekim daleko jeftinijim, jer je došlo do urušavanja sistema vrednosti koji inače slabo postojao u Srbiji, ali međutim, da kažem, visokim, velikim biznisima u Srbiji ipak postoje klijenti, ima i ljudi koji su školovani na polju i tako dalje, da ne bi sve crno predstavljao. To je veliko tržište, Beograd je stvarno ozbiljan Velegrad i tamo samo taj Velegrad mora da se živi tako kao da živiš u Velegradu, jer ako živiš u Beogradu kao da si u Ljubljani, bit ćeš ekstremno nezadovoljan, zato što je Ljubljana grad sa željom da bude Velegrad, a realno i tako obrnuto je u Beogradu. Mi bi voleli da živimo kao skromnije, da nas ne napadaju sa svih strana tigrovi i lavovi i da, ne znam, živimo skromno i povučeno, mnogi od nas. Međutim, to ne može. Ako živiš u velikom gradu, ima da živiš kako se živi u velikom gradu. Da. Tako da se taj posao i biznis i sve to što je na izgled bilo strašno, stvarno atraktivno i super i dobri su poslovi bili koji sam radio, nisu baš za nagrade, ali su, jednostavno imao sam feedback od tih klijenata. Međutim, došlo je, dakle, prvo skoči pa reci hop do te situacije da nisam rekao, da nisam skočio, nego sam samo nešto radio sam za rezultate. Bilo mi je važno to što se vidi, kako to izgleda, i onda odnesem ovim mojima ovde u Ljubljanu i kažem, a kakve su mi fotke od studija, kakve veze ima, znači u procesu nisam uživao, mučio sam se s platama, znao sam na pamet koliko ima tonera u ovome printeru, koliko ima toalet papira, mislim, bavio sam se stvarima koje stvarno nisam rođen da to radim. I onda sam odlučio da se sa Ivanom Stankovićem, koji je bivši partner od Dragana Sakana, koji me pozvao da s njim napravimo zajedno agenciju, koja se sada zove Designis, koja je deo Komunis agencije gde je on vlasnik, Komunis DDB, i ja sam tamo deo jednog
većeg tima ljudi od 75 ljudi sada, tamo radim već 3 godine. I ovaj, to je, da kažem, neki identitet. I tu, ja moram da priznam, nemam preteranu identifikaciju autorsku sa onim što mi tamo radimo, ali u dizajn sektoru imam 12 ljudi zaposlenih, kojima sam ja više kao kreativni vođa, konsultant i tako dalje. Jako malo stvari dizajniram, tako da nemam šta mnogo da vam pokažem iz tog domena, niti bi mami pokazao, pošto to nije bog zna šta, a mama me voli dosta. Ovaj, pa bi sigurno rekla, ma dobro je, šta ti je. Ovaj. Međutim, onda sam ja uvek tražio neki dodatni izgovor šta ću i kako ću dalje da radim za ovo pomeranje granica. Plakati za Jugoslovensko dramsko pozorište, kad sam došao do te situacije da me puste da radim šta hoću, zato što je besplatno, i dao sam sebi rok 15 minuta do pola sata za skice i 15 minuta do pola sata za realizaciju plakata. Znači, sat vremena projekat, pošto je besplatno, i drugo, pustite me, hoću da vidim dokle mi ide ta moć vizualizacije. Ja sam 3 godine u zadnje radio na tim plakatima, koji su u stvari reakcija, ilustrativna reakcija na ono što je naslov same predstave. Recimo, tako je moralo biti, Nušićeva komedija, Nebeski odred o Auschwitzu i umiranju i odlasku na nebo, U Močvari isto jedna tragedija, Za sada nigde, Ana Lasić, koja ovde živi, napisala fantastičan komad o ljudima kao što sam to vreme bio ja, koji odemo vamo, odemo namo, ne znam gde sam, o satelitima, jednostavno predstava. Drama o Mirjani i ovima oko nje, ovaj Mirjana, ovo su ovi oko nje, koje guše. Histerija, drama o Sigmundu Freudu i Daliju koji žive zajedno u istoj sobi, zaključani. Metamorfoze, erotska predstava. Nije biciklo, nije smrt biciklo da ti ga ukradu, Biljane Srbljanović. Znači, bukvalno samo simbolički povezivanje onoga što piše već u samom. Praktično, uzimanje ove komunikacije sa advertising jezika. Znači, tretiram naslov kao copy, a ovo mi je image. I to je bukvalno taj pristup. Samo što je stilizovano nekako grafički da bude ugodno za oko, što bi rekli. Elijahova stolica, isto očigledna tragedija. Rođeni u Jugoslaviji, o ljudima kao što sam ja, koji su raspadom države izgubili identitet, pa nevezano da li sam ja komunista, a nisam, nego je samo zvezda bila simbol, i kad se umakne taj simbol, kao simbol identiteta, ostaje rupa i praznina u kojoj realno svi smo u nekom tom. Velika većina moje generacije. Otelo isto, ovde sam već počeo da dobijam probleme, pošto on crnac, je li tako, i sad mu ovaj neko isprsko se po glavi. To je bila prva reakcija, rekao, nije se isprsko, nego to su njegovi problemi, metamorfoze. Jednostavno sam shvatio da ću imati probleme s njima, odavde je krenulo. Izgnanici ovde isto je od James Joyce-a, broj 2 i 8 nisu tu, pošto su izgnani. Sterino pozorje, tema je bila granice, to je inače festival u Novom Sadu, pozorišni, pa su granice počele se otvaraju između Hrvatske, Srbije, Slovenije i tako dalje u tom nekom kulturnom smislu. I sumnjivo lice Nušićevo, naravno komentar iz 19. veka koji je jako aplikativan na trenutnu situaciju u Srbiji, satira jedna politička, gde sam ja naravno pre ovih prošlih izbora stavio plavu i žutu boju, pošto to je aktualna boja demokratske stranke koja je bila na vlasti. I ovi iz pozorišta kažu, ja nemoj, vidi, ne radi se o njima baš u ovoj predstavi iz 19. veka, nemoj, molim te boje da stavljaš tu. Ja rekao, ljudi, znači, moram da stavim te boje, jer je predstava baš o tome. Oni kažu, nemoj, molim te, probaj. I tako preganjanje nedelju dana, dok naravno ja sam morao na kraju da uradim nešto što je benigno, totalno, ali je dobro, zadržala se ideja. I tu je već bilo kamen spot, vidio sam da ćemo teško dalje da radimo, dok nije došlo do ove Andrićeve gospođice, predstave koja je roman o jednoj ženi koja ima fetiš, ima odnos prema novcu, jedan erotski maltene, i ovi mi kažu, jao, nemoj, molim te, to je ipak Andrić. Ja kažem, dobro bre, Andrić, ali o ovome se radi u predstavi. Kaže, nije, ali si razmišljao da možda ne bude roze pozadina? Rekao, a važi, o pozadini se baš radi. Rekao, kažite mi konkretno šta. I ništa, samo mi se nisu javili.
I onda sam ja jedno shvatio da smo prestali da sarađujemo. E, onda sam tako revoltiran, napravio jednu izložbu u Kulturnom centru Beograda koja se zvala You are an idiot, please act accordingly. I ono što mi se desilo da je Alma Quatro vlasnici ovog oglasnog prostora po gradu, su mi dali ekstremno jeftino da ceo centar grada za 400 eura sam dobio bukvalno stotine ovih city lightova da oblepim ceo grad s ovim. I naravno to je izazvalo u gradu, možete zamislite koje je oduševljenje u negativnom smislu, ali nijedan negativan komentar na internet, osim nekog penzionera koji je rekao nešto, šta ovi Amerikanci opet nas vidi, šta nam rade, to mora sad na engleskom, to mogao lepo čovek na srpskom da nam kaže da smo idioti. Tako. Uglavnom, ta izložba se bavila baš tim fenomenom pojedinca kao globalnog, delom globalnog stada, pojavom merino kulture, dakle, svi su merino tigrovi trenutno globalno gledano i svi smo u tom istom, samo gledamo kako će ko da iskoči da pobegne iz tog stada. Najlepše je bilo što su ispred skupštine, ovo stajalo je mesec dana ovde, niko to nije pomišljao da skine, ovo je glavna skupština, tu sede ovi, ti glavni kojima je namenjena izložba. Dakle, kulturni centar u Beogradu je renoviran i ima taj novi deo, podrumski, kad idete u Beograd obavezno svratite, to je u Knez Mihajlovoj, baš u centru grada. I taj podrum ima nešto od skoro 300 kvadrata i u stvari su one mene zvali da napunim to sa svojom izložbom koju sam prethodne godine imao u Parizu, koja je bila isto baš poprilično velika, i da to što nisam prodao u Parizu ubacim dole, doradim par novih stvari i tako dalje. Tako da ta izložba otprilike ovako izgledala i sadrži taj jezik vizualnih komunikacija masovnih, ali su u stvari izuzetno lične, intimne poruke na svemu tome, kao što je ove Wait More ili 299, 299, ili ovde ovo ogromno zlatno govno kao autoportret, visok standard, platno, baš akrilik, znači ja sam umeđu vremenu počeo i da se bavim i slikanjem, pošto, mislim, imam vremena, očigledno. Onda ovaj 665 koji se pali i gasi, piše Almost Evil tu, ovaj se besio, to sam od polijestera radio, koštalo me 3000 eura da napravim, prodaću ga jednog dana za 300, ali on gleda kad je vreme da se naravno obesi. Izgleda potpuno realno, vrlo je dobro izvedeno. To su isto deo te izložbe. Dakle, izložba je bila stvarno okej. Ovde piše Never sleep alone tonight again. I ovde crni krevet sa crnim jastukom i tako, u jednoj maloj sobici. Da, ova stolica, na ovom kraju stolice piše She said, I love you, I said, i onda ovde na ovoj strani piše sitnim slovima, good luck. Genijalno, genijalno. Ej, tu sam imao ove skulpturice gde razgovaraju uvek, ova serija se zove Twins, i ovaj kaže, are you an idiot? Ovaj kaže, fantastic. Ili u jajetu dvojica pričaju, we are never getting out of here, ovaj drugi kaže, no, why? Pošto je zlatno jaje. Dva šrafa pričaju, it's easy for you, you are a true team player, a ovaj drugi kaže, yeah, but you have charisma. I will never trust you again, a ovaj drugi kaže, me neither. To se uglavnom prodalo. I ovo isto bilo na izložbi, look mom, no hands. Ili filozof umro od smeha. E, onda su mi, pošto se ta izložba preselila u Novi Sad, onda su mi tamo ispekli pogaču, kao zahvalnost, neka žena koja radi u kulturnom centru mi je napravila ovo. Rekao, kako ja to da pojedem sad, majke ti ženo? Ona kaže, pa nemoj da jedeš, gledaj samo. E, umeđu vremenu ja sam se plasirao napokon da postanem i profesor, postoji u Beogradu nova akademija umetnosti. Od sledeće godine ću imati svoju katedru za grafički dizajn. Naravno da sam im odmah požurio da im sredim logo koji sad izgleda slabije. I tako sam sad napravio baš ovo kreće kampanja ovih dana preko interneta na tu temu. E sad, ovo je možda najvažniji deo cele priče, jer čovjek kad je satelit, on stvarno hoće da i da luta, i satelit može bude stvarno kvalitetan satelit, samo ako ima ozbiljno uzemljenje i da zna gde mu je dole centrala koja se redovno javlja i šalje
podatke. E, ja sam imao neverovatnu sreću da mi se to desi u Beogradu. Našao sam svoju centralu, ovaj, koja se zove Olja i koja jedina zna da džuska sa mnom. U stvari, to je onako, kako bih rekao, veoma sam srećan čovjek što se to desilo uopšte. E, onda se desila i Nađa i tu je počelo se odvija to uzemljenje totalno ovog satelita, gde Nađa sad raste, ne samo dete, nego i kosa njena. To su njih dve, to je 10 miliona eura košta da se proda. Ovo ja dobijem svako jutro kad se budim, uvek mi nešto novo nacrta. Naravno da je slomila umeđu vremenu iPad, ali prvo ću da je prebijem, onda ću da je kupim novi. E, i onda sam ja smislio da ovaj futro koji se naravno ugasio umeđu vremenu u Ljubljani i u Beogradu, da od toga napravim brend, pošto sad sam shvatio sam da jednostavno imam tete, ženu, imam potrebu da moja kreativnost ne bude samo u službi drugih ljudi, klijenata, ne mislim ništa loše o njima, nego jednostavno ta čaša kreativnosti i onih skica, toliko je velika, gomila se, prepunila se čaša, ona mora ta... Ta smesa mora negde da zaživi, inače ću ja poludeti. I onda sam shvatio da za dobrobit svoje porodice i svega treba da napravim nešto što ostaje za mnom, a ne samo moj rad i hvala o sobstvenom radu. I to je taj osjećaj u stvari koji me ispunio kada sam dobio, ovaj, kada sam napravio porodicu, a to je da se ne radi o meni ili o mom radu, nego se radi o mom ulaganju moje energije, emocije, strasti i ostalog u taj rad. I taj proces, to unošenje, o tome se radi u životu. Meni je trebalo 40 godina da to shvatim. Jer sam sve vreme radio za ciljeve, za rezultate. I taj rezultat kada ostvariš, ti realno ne možeš, niti uživaš u procesu, niti u onom što ide posle. Ali posle uvek ide dolina. I bio sam stalno nezadovoljan, stalno nesrećan. Od do pre par godina. I evo sad, kada sam napravio, dakle, futro je skraćenica od future retro, a u stvari znači sada, znači nije ni prošlost, ni budućnost, nego sada. I to je ta isto jedna ozbiljna životna lekcija koju sam naučio, da život mora sada da se živi. Kao, zato ja sad prvi put uživam ovako u predavanju, jer nemam ideju da sad vi treba kažete posle, kakav je bio genijalan ovaj. Nego, ja uživam. Vi ćete reći, sigurno sam bio genijal, ali ja stvarno u tom procesu uživam sada. Dakle, ja sam na Facebooku napravio seriju ovih oglasa gde glumi moja ćerka, koja majke mi kaže sve što treba za tatu, ili ovo isto, jedno od jačih. I napravio sam tu malu radnjicu jednu koju sam nažalost sada zatvorio, ali zato što hoću napravim veću i bolju na boljem mestu. Trenutno se stvari prodaju u Mixer House u Beogradu, to je jedan kreativni hub prostor u kome se održavaju koncerti, tako baš jedan ozbiljan kulturni centar. Ovako izgledala preslatka bila ova radnjica, baš mi je žao što sam morao da zatvorim. Međutim, niko nije dolazio zato što je na loše mesto jednostavno. Jeste u centru, ali zabačeno i nije, jednostavno su dolazili ljudi po potrebi, ali odlično se pronašlo. Najvažnije je da sam stvorio potražnju i to svako ko se bavi retail biznisom zna da ako si stvorio potražnju da si napravio 90% posla, a ostalo sve su već tehnikalije koje dalje dolaze. Naravno, napravio sam na Fashion Weeku u Beogradu modnu reviju, mislim, učestvovao sam i u Fashion Weeku, Burn Your Flags and Start Using Ours, i sve te poruke sa mojih autorskih izložbi sam praktično preneo na Futro brand koji sada, naravno, žive super. Stay silent forever, thank you. On ima majicu na kojoj piše Britney Houston ovde. Eto, to, ovako otprilike izgledaju te majice. Vrlo su kvalitetne majke mi. Loading, please don't wait, everything I touch is gold. Ovo se prodaje fenomenalno, ne znam, devojke, je li vam jasno uopšte kako mi ovo čitamo, ali vi kupujte. Znači, video sam da postoji neka magija između crne boje i zlata. Ovo se stvarno najbolje prodalo, u svim mogućim oblicima, i kao tunika, i kao duks, i kao ludilo.
klima tih, evo je Britney Houston, Never Boring isto na opačke. Ovo super izgleda na dečijim majicama, roze i plavo, tako mislim, one way. I Srbija, i Kosovo, i Evropa, to je ova je ta srpska majica. I am super. Evo ovde se desilo da je neki tip kupio, ali je sa slikom Severina Vučković, sladoled se bolje prodaje u story. To je bio neki reklama za frikom, verovatno, ali on se uvalio iza čovek i slikao se ovako. Onda sam saznao da on trenira američki futbal, da je neki iz obezbeđenja tip koji se tako, eto. Još je uzao sa zlatnim ovu, mislim. Ovo isto, 50-50, ono, biznis, poslovanje. Today I witnessed the birth of an idea directly from my brain, tako da curi kroz nos ta ideja. Ta se slabije prodaje. Ovo isto odlično ide. I opet, meni ženski mozak apsolutno neće biti jasno. Mislim, znam, ali ne moraš sad još da mi piše to. Ima ta. Nothing really matters, but everything is very important. System error. Honest since yesterday. Ovu nosim samo ja za sada. Ove se prodaju fenomeno. Prejako ove što piše. Ima dakle Complicate Simply. Complicate Simply je slogan brenda u stvari. Pošto je to stvarno neka kreativna maksima koju ja težim od kad znam za sebe. Što manje vizualnih stvari, što više kaže. Imamo dakle i torbe. Sve to izgleda stvarno super i u radnji i, kako bih rekao, deluje kao neki ozbiljan brend, samo mu je potrebna ozbiljna, finansijska, konstantna podrška da bi, i to sam sada našao partnere s kojima bukvalno pregovaram oko vlasništva. Najveća borba je da zadržim 100% vlasništvo nad brendom, a da kao firma poslujemo u nekim procentima. Znači, to kogod bude imao takvu situaciju, trudite se da ostanete vlasnici samog imena, brenda, toga što ste stvorili praktično sami. Ja sam sad trenutno u tom grčko-rimskim stilom rvanju. Evo, ove sveske su isto otišle odmah. I left my brain at home today, it's much easier at work now and I met some really smart people. I ove male, today doctors discovered I have two hearts, they are both ticking for you. Yeah. Ima i tih Complicate Simply. Ove za klince su isto super. Kobayagi, recimo. My name is Gold, James Gold. Samo me mama zove Zlato. Ovo je moja gospođa, ona voli ovu da nosi više nego leba da jede. Pošto piše, she asked, would you die for love? He answered, for love, no, for you, yes. Šampionska titula. Ovo su deca sa ove izložbe, sa revije u Banja Luci. Vi vidite odmah da to su ljudi koji momenta kad stave to na sebe, oni imaju, svi se nešto smeju. Da li zbog boja ovih halucinogenih, ne znam, ali taj brand ima u sebi jednu ekstremno pozitivnu misao, jer ima i kritiku sistema, ali ima i pozitivan jedan odnos prema životu. I onda sam imao za kraj jednu prezentaciju gde sam stavio ovaj autoportret, naravno, ovde. U Novoj Iskri koja je bila nekako ovog maja sad ove godine, gde sam zvao sve te ljude koji mi nešto znače u Beogradu, bilo ih je dosta u publici i na kraju sam to doživio da se oni svi cepaju od smeha, uključujući ženu, tatu, taštu, brata i sve ostale. I to je ono zašto se suštinski stvarno živi, za osmeh ljudi koje voliš i koji tebe vole, nadaš se da te vole uopšte. I ovo je za kraj ultra optimistični half full poster koji smo mi napravili i prodajemo. Eto, toliko za danas. Evo, najlepše hvala, Slavimir, si dokazal, da mogoče nisi še za muzej. In da ne se spomnil, kako pomemben je humor pri samem oblikovanju, kar on odlično
dela pri svojih delih, tako da še enkrat hvala. Vem, da imate milijon vprašanj, tako kot vedno, ampak tako kot vedno vam rekel, da vprašanja zopet niso dovoljena. Imate pa možnost Slavimirja spoznati, ga vprašati v živo, sigurno bo spil še kakšno kavo, predno ga v ljubljanski Beograjčani ugrabijo na kakšno kosilo in tako naprej. Tako da, hvala lepa in se vidimo prihodnič, mislim, da imamo 3. decembra, koga bomo imeli, vem samo jaz in spet ne bom povedal, 14 dni pred tem boste zvedli. Glede na to, da ste zdaj že taki hitri prsti, karte grejo zopet v ponedeljek gor, lahko nam predlagate kakšnega gosta, imate neke take kartončke lepe, izpolnite, koga bi tle radi videli in se bomo potrudili, da ga pripeljemo. Hvala Snautu, ker ekipi, ker snema, hvala v živo, ker v živo predvaja, hvala Mogadi, ker predvaja vse ostalo, kar je potrebno, da me slišite in hvala ostalim padalcem, ki jim rečemo ekipa, ki pač zrihta, da nekako tole funkcionira. Hvala, se vidimo naslednjič.